I rekla sam joj tvoja parabola više liče na hiperbolu. O, izvini, tako sam srećna što konačno provodimo vrijeme zajedno. Je li zanimljivo sa mnom? Rosti si najbolji! Gol! Kakav gol? Rekao sam gol. Hteo sam da kažem da si ti model savršene devojke. Nemoj da si se usudio da zaspiš, inače ću probati nove otrove na tebi. Ne spavaj, ne spavaj. Ne želim stvarno opet da nastradam, ne. Kakva brdo od tkanine, ja nemam šta da obučem. Kakva je ova magija? Zdravo. Nešto nije u redu? Izvini, nismo se navikli na... Goste? Ljude. Kako misliš? Drugari, hajde da smislimo nova imena za naše likove. Stavite like ako želite da znate šta imaju na umu i pretplatite se da ništa ne propustite. Obično su čudovišta, stvorenje i predstavnici Oriflame kompanije na našim vratima. Slažem se, strašni momci, čak ni zli duhovi ne mogu da ih podnesu. Hajde, uđite. Pomoć! Dakle, želeo si fudbal, sad ću ti dati nekoliko penala. Evo ti! Ćao, lepo što smo se sreli. Hoćete čaj? Spremit ću ga za nekoliko minuta, samo da završim obrazovni proces. Jedan, dva, krećem da vas tražim. Da li je uvek ovako? Mirno, jako mirno. Ne, uglavnom bude bučnije. Od ove tišine stvarno mislim da ću na kraju poludeti. Od ove tišine ću da se čitav naježim. Čini mi se da ste vi imali vampira, jel da? A da, spava gore, ali nemojte da ga se bojite. Ljubazan je vaspitan, ne ujeda bez dozvole, što se drugima ne može reći iskreno. Šta? Šta? Vampirski posao. O, neverovatno jutro, sunce sija i napolju je mračno. Ovaj dan će biti najbolji. Da. Ovaj dan mi mora biti najbolji. Aj. Ne znam da li je ovo ogromna čačkalica ili šta. Stvarno odavno ovo nisam viđao. Jako loše. Verovatno je ovo slučajnost i neće se ponoviti. Oh. Ej. Šta je sa tobom?
uboden sam kad god sam seo. Pa nemoj sedati na ježa. Mi imamo ježa. O, vreme je da se osvežimo. Ovo je jedan od mojih omiljenih. A, pogledaj ga. Da li je to krv ljubitelja hleba sa belim lukom? Strašno. Šta je to? Pa, znaš, ovo je knjiga. Veoma smešno. Prilično tužno što nismo izlazili ranije. Dobro, i šta je tu? Uputstva za borbu protiv zlih duhova. Odlično. Morao sam da pogodim. Ne prigovare, vidi koliko korisnih informacija ima ovde o vampirima. Jesi li sigurna da će uspeti? Pisalo je da nakit mami mumije, a ne vampire. Ali i to je gotovo isto. Oboje dugo žive i spavaju u kovčegu. Ako se nešto desi s ovim nakitom, neću se vratiti kući jer to je nakit moje bake. Jel tvoja baka svraka? Ti si svraka. Ti si svraka. U redu, smiri se. Sve se dobro završava. Utreptaju oka. Izgleda da sam trepnuo. Ne brini se, sve ćemo rešiti. Voleo bih, ali nisam planirao da se preselim u boks ispod mosta. Društvo! A gde ste to nabavili? To je samo neža nagovešta i sreća. Da, mi smo samo tražili 5 dolara. To je sreća? Aha, ovde je bilo pravo blago. Pogledajte. A gde ste to uzeli, ako nije tajna? Pa uzeli smo je da smo odneli u zalagaonicu, kao pravi. Jo. Šta radiš to? Privikavam se na nemanje novca. A zašto mi ovo treba? Vukodlaci i vampiri su zauvek neprijatelji. Ali on nije vukodlak. Čak ni ne liči na psa. Čak ne ume ni da laje kao pas. Odrastao hrčak. E pa, moramo da radimo sa onim što imamo. Razumljivo, zato sam te uzeo za partnera. Šta? Pa, kakav je plan? Vampir će doći u veliku borbu i ovde ćemo ga uhvatiti. A da li ste mu bar poslali pozivnicu za ovu najveću borbu, a? Ups. Izgleda da sada ne možete više da uradite ništa. Zašto? Pa izgleda da ste alergični na vukodlake, mislim na njihovo krzno. Drži. Šta sam to uradila? Genijalan plan. Šta radiš ovaj put? Širim mirise koje vampiri obožavaju. Reci mi, dakle ti je takvo znanje? Da nisi možda čitala neke poznate romane? Pa, tako nešto. Opet YouTube. Hoćeš da napraviš gubitnike od nas? Ovaj plan ima da uspe. Ako ne, blokirat ću YouTube umesto tebe. Apsolutno nisi progresivan. Nadam se da si svestan da tvoj napredak ide samo ka početku. Tišina. Mislim da ga čujem.
Jako dobro miriše, jako čudno. Obično se ovde nešto dešava. Stvarno se izvinjavam, ali nešto mi je ušlo u nos. O, to si ti. Da, to smo mi. No, sećam se, okej, u redu je. Ne, mi smo super i bit ćemo lovci na glave, ako je potrebno, hoćemo. Nemojte da zbijate takve šale. Nije šala, bili smo pod zaštitom sve vreme. Da, konopci i beli luk je bilo naših ruku delo. Dobro, bilo je možda malo lepljivo i smrdalo je. I zapravo smo te uhvatili, tako da ima da pođeš s nama. Gde? Šta je bilo sa instrukcijama? Pa zar je nemaš? Opet si izgubila? Nisam ja, nego ti! Tako sam umoran, ruka će mi sad na odmor. Moje oči će se pobuniti. Ne idete nigde dok ne napišete esej od 100 stranica kako je loše lagati svoju devojku. Kate! Ne, molim te, zovi me kad te napadnu čudovišta. Ne želim protiv lude pametne Julije. Naši praktičari nisu takvi, oni zaista love zle duhove. Oni stvarno love zle duhove. A u ovom slučaju i ja. Lovci? Oni? Onda sam ja kokoška balerina s Marsa. Ja govorim istinu, samo se koriste lošim trikovima da bi me namamili u svoju zamku. Kako si onda pobegao? Oni su užasni lovci. Stvarno loši lovci. Možda ti se samo učinilo. Kao što se meni čini da sam nekad mogao da biram šta mi je na glavi. E, nekad su bila vremena. Imali smo slobodu. Rekli su mi direktno da žele da me odvedu negde i to ne znam gde. Gde? Nisu mogli da se sete. Sigurna sam da ste se samo pogrešno razumeli. Zaista su slatki i da su imali nešto na umu, mi bismo sigurno primetili. Slažem se, mi nismo slepi. Mi ne bismo propustili ni vazduh. A šta je s ovim crvima? Šta? Dečaci beže! Hvata ih! Čini se da moram sam da rešim svoj problem. Šta hoćeš više? Tamna, pomozi mi, molim te. Trebaju mi tvoji napici, molim te. U redu, ali pusti me prvo da spavam. Ljudi, smislite imena za naše lovce i napišite u komentarima ispod. I stavite lajkove tako da se drže dalje od mene. I znate šta još možete? Možete da se pretplatite. Pretplatite se i budite naši drugari. Ti si model. Model. Ljubazni ste. Pa to smo gledali dok smo tražili 5 dolara. Kao zamenik. Da, tako je. to su bila vremena. Tako su slatki, da imaju nešto na umu, ne bismo, mi ne... Ajde ponovo. Dobro, ali pusti me da spavam. Čekaj, ti...